Zdravo drugari, dobrodošli u našu prvu epizodu emisije Zujmo o svemu, gde najmlađi imaju glavnu reč. Ovdje zajedno pričamo, maštamo i učimo o stvarima koje su nam važne. Danas nas očekuje prva tema, a to je obrazovanje. Ja ovdje nisam sama, imam malog sagovornika koji će sa nama podeliti svoje misli i ideje. Ja sam Nina, kako se ti zoveš? Andreja. Reci mi, Andreja, da li mi možemo da budemo drugarice ili moram da sačekam da završimo ovo snimanje pa da odlučiš? Pa da odložim. Da odlučiš, znači moram da se potrudim da bih bila tvoja drugarica? Da. Stvarno? Dobro, Andreja, reci mi koliko ti imaš godina? Imam 7. 4 godine? Pa ti si velika devojčica. Još mašu 5. Stvarno? Da. Ali ti ideš u vrtić? Idem. Kako se zove tvoj vrtić? Moji se zove Boško Buha. Boško Buha. A reci ti meni, Andreja, šta je vrtić? Vrtić je za susamo vaspitasiše, da susamo mame I šta najviše voliš da radiš u vrtiću? da se igram sa drugarima. A reci ti meni, Andreja, da li ti voliš da ideš u vrtić? Ne volim. Stvarno? Stvarno. Da li ti se nekad desilo da malo plačeš kada ideš u vrtić? Da. Stvarno? Zašto plačeš, pa ti si velika devojčica? Ali malo. Samo malo. Samo mi ide suze. Samo ti idu suze. A su ti to prave suze? Ili ti malo foliraš mamu? Ne foliram. Okej. Ajde, drugari se, Bošni. Hoćeš da ipak budemo drugarice? Da. Pa ja sam uspela mnogo ranije da postanem tvoja drugarica. Da. Hvala ti. Bravo. A reci ti meni, Andreja, šta ti učiš u vrtiću? Učim azbuke. Azbuku učiš? Reci mi, jel ti znaš azbuku? Ne. Koje je prvo slovo azbuke? A. Bravo, pa vidiš da znaš. A što još učiš u vrtiću? Da li možda učiš neku pesmicu? Da. Da znaš neku pesmicu da mi otpevaš sada? Ali ne znam koju. Ajde, znam koju znaš. Koju? Neku pesmicu koja ide nešto na kraj sela. Žuta kuća, ti, ti, ti. Žuta kuća, ta, ta, ta. Žuta kosica. U njoj sedi stara majka, ti, ti, ti. Stara majka, ta, ta, ta. Stara majčica. Majka ima vrednu ćerku, ti, ti, ti. Vrednu ćerku, ta, ta, ta. Vrednu ćerkicu. Ćerka ima vredne ruke, ti, ti, ti. Vredne ruke, ta, ta, ta. Vredne rukice. Bravo! Koliko ti je trebalo vremena da naučiš tu pesmu? Neka vaspitačica u vrtiću me naučila. Ja sam odmah rekla da si ti neka velika devojčica. Jabuki se pa da znam. Pa koja je to pesma? Jabuki se pa da sam deveta. Ne znam te uradim ova daj. Nema veze. Naučit ćeš za sljedeći put, može? Može. Ali da li si ti imaš neku simpatiju? Nemam simpatiju. A kako? Pa lepo nemam. Znači. Okej. A koja ti je ovdje simpatija? Kaži. Kaži. Pa nemam ovdje simpatiju. Kaži mi. Nina, a da li si ti Zuzi? Jesam, jel mi ovdje piše Zuzi? Da, ali izgledaš mi
Izgleda mi na stulu. Na šta? Na sistasisu. A ti kaži, da si ti Žuži? Jesam, Zuzi, a ti? Jesam. I viš da sam obušena. Jes, super ti je to odelo. I tebi isto. Hvala. Zujmo! Aj sad da nastavimo. Reci mi da li imaš najboljeg druga? Imam. Kako se zove? Matija i Nikola. Matija i Nikola. Ma daj. Ma, jesu ti baš najbolji drugari ili su ti samo drugari? Najbolji drugari. Ok, a reci mi, jel ti voliš da se igraš u vrtiću? Volim. I šta se igraš sa drugarima u vrtiću? Igramo se... Ne znam šta. Ne možeš da se setiš. Ne. Ok, Sve se igramo. sve se igrate. Da. Super, bitno da je zabavno, jel da? Da. Reci ti meni da li ti imaš simpatiju? Ima Čula sam da imaš, kako se zove? dve. Dve! Da. Kako se zove? Nikola i Matija. Pa zar ti to nisu najbolji drugari? A da li tebi imaš najbolje drugare? Ne, ovdje ja postavljam pitanja. Čekaj. Ne. Ti imaš prema 2:2. Dobro, a sad mi reci kako su ti oni simpatije kada su ti najbolji drugari? Jel to mora tako? Prvo da budete drugari pa onda da budete simpatije? Ne. Nego? To odmah. 2. Dobro. Prema 2:2. I znaš šta ti 7. Šta je 7? Jel imaš ti 7 momaka? Koliko momaka imaš? 3. Da čujem imena. Je. Ne da brojiš, da čujem imena. Ajde. Matija? Matija, Nikola, Despot. Dobro. Samo 3. Samo 3. I kako ti izađeš na kraj sa njima? Bože, što me to pitaš? To si me pitala već. Kako sam te pitala već, mnogo me zanima, daj mi neki savjet. Ja nemam ni jednu simpatiju, ni jednog momka. On će ti biti Nikola. Pa ne može, Nikola, tvoj momak. Matija. Reci ti meni ko vodi glavnu reč tu. Ja. Pa ti ne možeš da se odlučiš da li će da ti budu drugari ili će da ti budu simpatije. Ne mogu da se odušim. Ok. Simpatija i drugari. Ok, dobro. Zujmo! A sad ti meni reci, da li ti jedva čekaš da kreneš u školu? Još malo, jel da? Još malo krećem u prvi razred. Jel se raduješ tome? A kaži mi šta ćeš da radiš ti u školi? Radit ću etematiku. Etematiku, super. Koliko je 2 plus 2? 6. Bravo! 6! Sigurna sam, Andreja, da ćeš ti u pola noći znati koliko je 2 plus 2 kad budeš krenula u školu. 6. Koliko vidiš ovdje prstiju? 2. I ovdje? 2. Aj sad prebroj. 1, 2, 3, 4. Koliko je 2 plus 2? 6. Pa kako 6? Broj opet. 1, 2, 3, 4. Koliko je 2 plus 2? 6. Kako 6? Pa koliko vidiš prstiju? 1, 2, 3, 4. 4. Bravo! Vidiš kako znaš. A reci mi, Andreja, da li ti znaš da brojiš? Ili ćeš to da učiš kad budeš krenula u školu? Znam. Na engleski. Ajde, da čujem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo! A na srpskom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 22, 23, 27, 28, 29, 30, Stop. 17. Super! Kada prođeš ovaj vrtić, kada završiš školu, onda ćeš da upišeš neki fakultet, zato što ćeš da budeš velika devojčica, ali tako? Opa, bata. Slušaj mi sad pažljivo, imam bitno... Samo sam pala. Samo si pala, ali dobro. Sve je to okej, jel da? I ovo je pala. Nema veze, čitavo je. Čitavo je. Da.
Zujmo! Kada završiš vrtić, kada završiš školu, onda ćeš da postaneš velika devojka da završiš fakultet. Ok. I šta ćeš onda ti da budeš kad porasteš? Šta bi voljela da budeš? Policija. Policija? Hoćeš da budeš neka policajka? Da. Stvarno? Da. Šta rade policajci? Rade. Šta rade oni? Hapse ljude. Jel hapse sve ljude ili hapse Samo koji su loši. samo koji su loši? A jesi ti loša? Ne. A ja? Kako da ne? Jesam ja loša? Hoće mene da uhapse? Ne. Ne daje moju minisu. Čemu se oni voze? U policijskom autu i motorom i u kombiju. Dobro, a kako im se čuje ona sirena? Viju, viju, viju. Dobro. Tako i vatrogasci. Viju, viju. Dobro, a šta bi još voljela da budeš kad porasteš? Voljela bi da budem balerina. Balerina? Da, A reci mi, jel ti znaš šta rade balerine? znam. Šta? Rade spage, podizaju noge, A, rade most. a kaži mi, jel ti umeš da napraviš špagu? Znam. Poslije ću ti pokazati. Super si ti, Andreja, bila. Ajde onih veliki. Pa nema više pitanja. Ima. Nema. Ajde, daj mi to, daj mi. Ajde, aj pitaj ti mene. Ne znam da čitam. A reci mi, hoćeš ti da naučiš da čitaš kad budeš krenula u školu? Hoću. Bravo. I smo završili. Jesmo. Reci ti meni, Andreja, da li ti je danas bilo lepo sa mnom? Jasno. Ti si moja najbolja drugarica. Stvarno? I ti si moja. Ćemo da idemo negde zajedno da se igramo? Da. Važi, onda da odjavimo ovu emisiju i idemo da se igramo, može? Može. Drugari, hvala što ste gledali, a mi se ubrzo vidimo sa nekom novom gošćom ili nekim novim gostom i pričamo o nekoj drugoj temi. Ćao! Ćao, Evi. Ajmo ovdje, Maši. Ćao! Ćao, ekipa. Ćao!